I danas, pred početak žetve pšenice, ista priča kao i svih godina do sada. Pred ovako obiman posao, cena pšenice muči poljoprivredne proizvođače. Muči ih u toj meri da im se kosa diže na glavi, kad naši analitičari izađu i kažu da tržište će cenu odrediti, pa ori samo što televizor ne razbiju. Ovi isti koje gledate i koje smo slikovali pred početak žetve. Pa šarena je situacija od terena do terena. Onome što sam ja vidio, Banat je na Igore prošlo, na drugo mesto je Srem, a standardno Bačka je na prvo mesto kao i prethodnih godina. Mene da neko pitao u marta meseca kako izgleda pšenica, ja bih rekao bit će rekordna. Ali period od meseca i po dana bez padavina, malo me je pokolebalo, tako da nisam siguran. Mislim, možda prosječna neka žetva da će biti u odnosu na ranije godine. Pa, ja očekujem dobre. Mislim, ja sam prošle godine imao 5 tona po jutru, pa nadam se i ove godine da će biti, bar toliko. Stvarno to niko ne može da prognozira. Zavisi od roda. Očekuje se dobar rod, međutim, nije to sigurno. Dok ne uđu kombajni i ne počne da se skidaju pšenica, onda ćemo znati koliki je rod. Jer ima, počele su neke bolesti koje ljudi ipak još nisu navikli da prskaju, međutim i prskanje nekad neuspešno bude. Tako da ima svašta, međutim ova godina za sad je dobra za pšenicu, po našem mišljenju i po stvarnom stanju. Ja sam od kraja gde kod nas je bilo padavina i kiše, tako da kažem mnogo bolje izgleda nego ovde, ali opet bolesti su svugde prisutne, manje više. Ako nastavi ovako da greje, već idućeg vikenda pasti prvi otkusi. Nažalost, nemamo dobre vesti za cenu pšenice, jer mi smo jako mali region u Srbiji sa proizvodnjom i uvek se oslanjamo, ne oslanjamo, nego cene se formiraju na osnovu velikih proizvođača kao što je Rusija, Ukrajina, pa čak kažu i Meksiko da je on tamo velik proizvođač. Tako se cene formiraju na osnovu toga. Mi čuli smo da je na zeleno 15 dinara, nadamo se da će biti nešto veća cena od 15. Pa spekulacije su neke, svi pokušavaju da uzmu po nižoj ceni, mi se poljoprivrednici nadamo nekim većim cenama. Prvo je bila priča da će početi sa 15 dinara, ali juče u razgovoru sa ljudima s kojim smo danas ovde, neke nagoveštaje su možda 16-17 dinara početak žetve da bude. Pa cena je velika nepoznanica u ovom momentu. Čak šta više, o njoj se ne priča kao da je sad setva blizu, a ne žetva. Trgovci mudro ćute i na kupci preterano nisu zainteresovani, što ne znači da sam ja u pravu. Ali neke informacije koje imam, mislim da sam u pravu. Ne očekujem ništa optimistično po ceni pšenice. Ja ne znam, vidite šta ću vam kazati, nema tu neke procene velike, tu ispod 20 dinara ne bi trebala da bude pšenica manja. Ja, po meni bi trebala neka pšenica, cena pšenice treba da bude negdje oko 21 do 22 dinara. Ipak, da bi se malo ljudi stimulišali više što se tiče toga, evo vidimo, svedoci smo svi da više utiču, da se seje više uljana repica, žita jako malo ima, šta će biti do kraja vidit će se, ali ne verujem da će više biti od 20 dinara. Ne očekujemo baš mnogo, priča se, vidite sad do 20 dinara, a neće biti 20, neće biti, priča se od 15 dinara, eto, navodno na zeleno ide oko 15, već neko daje, ali to su samo priče, ali naše su obećanje, ali nek rodi, nije bitna cena, nek rodi. A cena ne zavisi od nas, ali ako imate prinos, onda cena, to je nešto što drugo, ali ako nemate prinos, nijedna cena vas ne može spasiti. Sa ovom agrotehnikom koju mi sad radimo, sa 3 džubrenja, sa 3 prskanja, sa kvalitetnim semenom iz doradnog centra, 16 dinara cena koja neće pokriti troškove koje smo mi uložili i mi se svi nadamo možda pri nekom kraju žetve ili ostaviti na lageru pa dočekati neku cenu od 20 dinara gde bi bili rentabilni i za koje bi postao razlog da se proda ta pšenica. Pišući ovo iz ugla poljoprivrednih proizvođača, svestan sam činjenice da ravnomerno moramo podneti teret ovog cenovnog problema pšenice, ali bojim se da opet ovako najveći teret će izneti, a ko bi drugi nego naši paori.